Zamišljam dvoje mladih ljudi, momka i devojku kako se vole. Drže za ruke i veruju u novi humani svet. Oni su dobro svesni društva u kome žive. Svesni su malograđanštine koje ih okružuje, svesni su laži i ucena koje dopiru sa svih strana, ali i pored toga oni su optimisti i oni se bore. Njihova vera je jača od vere religijskih fanatika. Jača jer se zasniva na istinskoj borbi za raj na zemlji, a ne za imaginarne rajeve na nebu. Njih boli tuđa bol, oni nisu imuni na tuđu nesreću. Oni ne mogu da okrenu glavu na drugu stranu i da gledaju svoja posla. Ne, jer je ovaj svet njihov posao. Oni nemaju drugi svet. Dobro su svesni da mogu da ga učine humanijim i lepšim i trude se na sve moguće načine, zajedno sa drugim ljudima, to i da urade. Tražim to dvoje mladih u ljudima oko sebe. Uporno ih tražim i sve teže ih pronalazim. Vidim samo očajnike prepuštene prljavštini koji umjesto da se uzdignu, tonu sve niže i niže. Vidim samo promašaje koji se ređaju jedan za drugim. Vidim uništenje svega postojećeg. Vidim sistem koji razara sve pred sobom. Vidim ljude ovakve i onakve, srećem ih svakoga dana, ali sve ređe vidim čoveka. Navikao sam na grubost, uvrede, prazne priče. Navikao sam se, mada nisam pristao na njih i neću. Više me iznenadi nečija blagost i saosećanje. Prosto me dirne i rasplače kao čovek, nego bezosećajnost i primitivizam. Na zlo se čovek i onako navikne, kao na fizički defekt, dok se dobroti uvek raduje iznova. Gladan sam kao i svi ljubavi i pažnje. Gladan sam, a ponekad i očajan, beskrajnom prazninom koja je sve veća i veća. Ali i pored svega trudit ću se da cijelim svojim bićem sačuvam to dvoje mladih ljudi u sebi. Jer bez njih, jer bez te vere i nade u bolje sutra, ništa drugo nije vredno. Ako odustanem, kako mogu da očekujem od drugih da se bore?